Chi conosco? No, e no, e no, e nisam bio ja. Ha? Pali, pali, pali. Kako ide ti? Dobro.
Ali neće da gubi poverenje. Sad će ga skida, vidi, skida ga je. Skino je. Ide, čekaj. Sad će opet. Ide. Ajmo to, sami, sami, ne, sami. Ajde, idemo kolima, ajde. Ajde, kolima. Sami. Sami. Odi vamo, dođi, odi. Da ne tresne od ozgo, bok te. Uspava se gore je. Plaši se, bre, plaši se Markoviću s puškom. Ajde.